Reci, Mirko. Čuo sam da si ti prebio matematičara na času i da niko nije smeo te prijaviti direktorki. Cijela škola priča o tome, brate. Pa jesam, prebio sam ga. Čovek je peder i dobio šta zaslužuje. Peder? Da. Jesi ti normalan? Taj čovek ti je bio idol, brate. Mentor. Upropastio si mu karijeru. Šta se desilo s tobom? Šta se desilo? A desilo se to, brate moj, da sam konačno odrastao za razliku od tebe. Da sam uzeo svoj život u svoje ruke i da više niko ne može da mi kenja šta treba da radim. Relja ti je pojao mozak s tim njegovim govnima, jebote. A ti si ga sve ozbiljno shvatio, brate. Kako ne kapiraš, čoveče, za njega boli kurac. Ono da će onda zapali, a da će ti ostaneš ovdje i da najebeš, brate. Pa što si toliko glup, Mirko? Nema Relja veze s tim, to je moja stvar. To je revolucija, brate. Čoveče, koliko godina imamo, ajde da igramo Warcraft. Da, ne znam, jurimo Gaborki po KST-u. Kakva revolucija, brate? To je tebi život, jebate. Da igraš Warcraft, da juriš Gaborke, da duvaš travu. Zbog takvih kao ti propada ova zemlja. Nacionalno neosvešćeni kreteni. Šta ti znaš o naciji uopšte? Pa ti nisi ni Srbin, jebote. Molim? Šta moliš? Mirko Filipović je to hrvatsko ime i prezime, a? Ajde, reci da me zajebavaš, brate. Šta te zajebamo? Dakle ti je deda, Mirko? To je i tvoj deda idiot je jedan. Ne, taj je deda, drugi deda, Mirko, drugi deda. Jel ti deda klao malo Srbe po Jasenicu, jeli? Jel imam u tijebe mustašku, a?